Stanislav je danas tokom emisije Pitanja gledalaca dobio pitanje zašto dopušta svojoj devojci da udara na njegovu ćerku Vanesu i bivšu suprugu zbog čestitke koja je stigla za Vaskrs. Maja je pokušala da se opravda da ćerku nije spominjala, a mnoge je začudilo što je Stanislav stao na njenu stranu i potvrdio reči koje je izgovorila, kao i da je njegova bivša prva započela napad na nju. Kako se osjećaš dok tvoja devojka naziva tvoju ćerku ona tamo i druga strana, glasilo je pitanje. Nisam to tako shvatio, ne želim da je spominje, zamolio sam je, rekao je Stanislav. Ja dete nikada nisam spomenula, nikada nisam aludirala na dete. Kada je stigla čestitka, samo sam to komentarisala i na koji način tumačimo. Ali što se tiče one strane, to jesam komentarisala, kada mi je rekao da to može da bude zbog starih ratova. Mene su oni ponizili, ja nisam nikoga uvredila. Ja sam njemu sada rekla ispoštovana prema njemu, ćutim i ne komentarišem onako kako bih komentarisala, ali samo zbog njega, rekla je Maja. Ona je prva spomenula u intervju da ne mogu da utičem na to, ali sam joj rekao da prestane ćerku da pominje, rekao je Stanislav. Ja imam kočnicu zbog njega, moj otac nama piše sve najbolje, a onda stigne njemu čestitka puna dva lista, referat o meni, ništa uvredljivo, a sve ispod pojasa, rekla je Maja.